Evo, pre 11 minuta, GG. Znači ljudi... Vidi komšinice moje! Znači ljudi da mi veruju. Bitno je ko nosi, ne šta se nosi. Beksi, najjače! Moram da priznam da mi je jako seljačka ova varijanta. Jesi. Dobar dan, danas smo tu sa Teodorom Džahverović da vidimo koliko košta njen outfit. Ovo je pred nastup, da vidimo sve, znači daj mi od frizure do šminke koje radio. Da li će ljudi mi veruju? Kad budem ja mislim da neće. Ajde, flexi komšinice. Nema šanse. Kosa, radila sam kod Sandre, devojke na Instagramu, tagovala sam je, to je bilo za reklamu, prosto saradnja. Ovo je šila moja mama. Respekt. Ozbiljno? Da, to je možda košta... Znači ona inače šije stvari za nastup. Da. Mislim, upadne zato što zna moje mere bez da sam ja tu i onda mi pomogne. To ako je koštalo 2000 dinara. Ispod sebe imam klasičnu kupaću, nemam pojma, ono 500. Ne znaš ko je brand, Berška za... Ništa bre, i to je nešto šiveno. Preko kupaćeg imam čarape. Never, to je 400. Šta? Što ima... ne kontam. BUSTO JE SISE! Imam čarape. Never, to je 400. Gaće, ono... 500, 600. Ovo je sve u dinarima. Ma, u eur, znaš sam kao... Pogledam onako kao ozbiljno, kao kakve dinari, brate, sti lud. Da. Dobre. Onda ovaj kombinezon... Ovo je neki Lara Croft vibe dole, o tako? Da. On je šiven i on je isto tipa nekih 3000 dinara, 4. Ovo je bio kajš iz HM-a, pa je moja mama dodala ovo i napravila da to izgleda ovako. Znači, koliko je moglo, kao pederuša. 1000, 1500. Dobro, i meni se cipele sviđaju baš. Nisu cipele, to je tako pravljeno, ovo je kao dodatak. Cipele su tipa 10.000 dinara, ovo je malo skuplje, to je 100 evra, znači 11 i nešto. Dodatak najskuplje, druže. Bukvalno, čitav outfit ovako kad pogledaš, čip, i onda dodatak 100 evra. Zašto je taj dodatak 100 evra? Morat ću ja nju to da pitam. Ti sve ovdje, eto ljudi, Teodora je pokazala da i bez mnogo para možeš da izgledaš bomba, ali ovaj izgled je stvarno ono da ga izneseš i nastup i da izgledaš. Brate, ma ona možda izgleda bomba bez ičega, ako me razumeš. Tako da njoj ne bitno. Ma u suštini vidi, nije ovo za svaki dan. Naravno. Ja volim kada uključim svoju kreativnost i ja stvarno nisam u fazonu kao skupe torbe, ja to odmah izračunam i u fazonu sam kao šta bih mogla. Pametnije da kupim za te pare. I good vesta. Hvala ti, to je to, neću više te smaram. Ona ima sad nastup, tako da nastaja dalje. Zapratite na Instagramu, idemo dalje. Lik koji pravi najveće hitove na Balkanu. Uvijek zakucava prvi u treningu. Trenutno može... Da, ajde, čmarimo se još. I najjači mladi artist na sceni, Vojaž sa nama, Vojaž.mp3. Nastavljamo koliko košta tvoj auto i krećemo sa Vojažom. Kao bacio mu reklamu, znaš, Vojaž.mp7. Okej. Pazi, ja... Iskreno, nisam toliko materijalist u tom nekom smislu sad da brinem. I ne znam... Sada kupim njen... I znam... Sada kupim njen... Ali ću nosim previše firmirane stvari, zato generalno i loše izgledam u većini slučajeva i nastupa. Da li misliš da je bitno to za artiste da imaju jake stvari? Ekstremno bitno zbog javnog nastupa, ali jednostavno to nije nešto što mene radi. Tako da ja sam uvek casual, uvek lagan. Možeš da izgledaš do jaja i sa jeftinim, sa manje skupim stvarima? Apsolutno. Bitno je ko nosi, ne šta se nosi. Yes sir, yes. Ne znam, klasika, ono najkačket, ne znam koliko to može košta. Dobro, realno, koliko viče na nastupima, kako i ne bi promukao? Da, ovdje je otprilike oko... Ma nije puno, nešto. Da, ovo isto Nike. To je Nike, jesno. Jordan. U, ovo je dobra kombinacija, iskreno, sviđa mi se. Ovo kao komplet? Da, to je matching, da. Ovo je komplet. Lagana varijanta za more, da. Pa da, lagana ono košuljica, bazom za more. Bez majice da se nalože rive, glazi. Ovaj... Kaka glava. Ište da se nalože rive, glasim, glasim. Kako je, uletaj. Koliko random. E, dolazimo poslom u tebi.
I Nike patike dole, one, ja sam ceo Air Max, koji je ovo Air Max? Nemam pojma, brate, gde ja brinem o tome, brate. Ima, jel imaš te listu? Ne. To si imam, koj, uj, treba mi bilo. Vanja Pantin, ali ona me oblači za, ne, ona me oblači za sve spotove. Ove javne nastupe i to, to radim sam. Da, srećno nastupu večeras, zapratite ga svi na Instagram, idemo dalje. Glupi vaj vaj, blokirajte ga svi na TikTok. Vaj vaj moj brat. Vaj vaj moj brat. Viga, viga, samo vejpuje, samo vejpuje. Okej. Danas smo tu sa likom koji takođe u trendingu 99.9% slučajeva zakucava prvo mesto. Hit za hitom, nedavno je izbacio Nući Bebo 3, nedavno je izbacio još jedan hit sa crnim cerakom, tačnije sa Seksijem i Bibom, remix Skakova Hibrida. Verovatno ste čuli jer su isto bili prvi u treningu Nući, moj brat. Danas radimo, znaš već o čemu se radi. Nući je preko što smo krenuli meni rekao da mu se ne sviđa ovaj serijal, ali sam ga jedva natjerao da vode u klipu, bukvalno. Moram da priznam da mi je jako seljačka ova varijanta, ali pristo sam i rečo da moj brat. Hvala ti, hvala. Jeste, glej, znaš zašto fora? Zato što realno vi ste artisti, ne bi ja išao sad u ulici i pitao random ljude šta nose, ali ljudi hoće da znaju koje su cene. Da, znaš, toliko imaš ljudi koji ono, obučeni su, Boga oca nemaju za leba, znaš, nije to merodavno. A nabijaš komplekse nekim ljudima koji ovo drugačije malo čitaju, ali idemo jako. Okay, show da, must go on. U tom smislu da, ali jevi ga. Svako tako gleda je, na drugi način, jevi ga sad. Šta da radim? Čemo od dole ili od gore? Od gore, od gore. Od gore. Naučari Dolce & Gabbana, ovo sam uzao skoro pre par dana, pa znam da su bile oko 300 evra. Komple... Ali zašto, brate, naučare toliko skupe? Izgubiš ih, evo, evo ja izgubio naočare tamo, ono kad sam odšao Ameriku. I zamisli da su mi te naočare bile 300 evra, brate, pa trebam poslije da razmišljam, ono kao, what the fuck, evo te puku sam 300 evra, bez veze, ono, izgubio sam 300 evra. Ovako sam izgubio naočare, buraz neke, ono, kineske fazom, 5 evra možda, i manje. Kalkani, veruj mi da pojma nisam imao. A dobro, realno, možda on nije glup koji ja, brate, pa tek tako da izgubi naočare. Na. Kad sam kupao koliko košta, ako neko zna, nek piše u komentarima. Kari Kani. Lagana varijanta neka. Patike znam da si... Ali dobar je komplet, sviđa mi se. Ljubitelj patika, ovo su Jordanke neke, ove mid, nisu one plitke, nisu ni najdublje, nego znam da su mid. Ali čiste su ovo nove. Nove, a nosio sam ih već na dva nastupa i to za redom. Čudi me da su ostale ovako čiste, nisam ih ni brisao ni ništa. A reci mi, jel imaš stvari koje su ti samo za nastup i ono, nosiš ih tada i nikad više? Pa imam par nekih komada koji su malo onako kao... Exotic. Ekstravagantne, da, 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 to, da, da, baš, da, da. Ono... Ako ti znaš kaži, ali ja verujem i da nemam pojma. Dobro, Dunk Tops, da. Okej, oni su odvijek oko 150. Kajla, nisam stavio onaj glavni deo. E, to sam čekao, znaš što sam, to sam teo da stavimo sa thumbnail kad ti se vrti Nući Bebo. Nisam to teo da stavim jer kao... Ne ide uz ovo. Dosta je teško, letnji je nastup, ja se dosta znojim, tako da sam stavio... Jel, hoćeš da nam daš cenu te Kajla? Te tvoje najnovije, to svi hoće da čuju. Dosta. Ne, to stvarno ne bi, mislim, ja sam to stvarno kupio jer mi se sviđa, jer je to ispunjenje nekog mog dečačkog sna, kad sam gledao strane repere, stvarno. Da, isto pitanje je i za tebe što sam i njemu postavio, koji je razlog zašto si kod nas to nije toliko kao zastupilo da reperi nose te kao nakit, jak nakit? Zašto nemaju toliko para? Lol, ja slomio. BBS i te stvari. Pa mislim prvo... Rona, Džala, Buba i... Pa da, mislim prvo što je stvarno nije, da kažem, jeftin hobi. Zašto nemamo crnačke repere, razumeš, kojima stoji da nose kajletine, 17 satova na rukama i tako dalje i tako dalje. Realno gledano, no racist, ali crncima, brate, to bolje stoji nego ovako nama. Sorry, fact. Mi izgledamo kao seljačine, buro, sa takvim, sa tim nakitom. Generalno živim u delu Evrope koji je takav kakav jeste. Ja iz tog razloga ne bih pričao o tim cenama jer stvarno to je samo i isključivo moja lična satisfakcija, okay, ništa da, drugo. Respekt, da, respekt, dobro. Tako da nema tog glavnog dela, ima samo ovo. Kaže lik, logično da crncima bolje stoje lanci, ha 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 ha, kaki ste i debili. Jel ovo VVS? Letnja lagana varijanta, nije VVS. VVS je, dobio sam cenovnik kad sam birao materijale, VVS su strašno paprene cene za Balkan. Ako napravimo neku evropsku karijeru kako ju težimo... Brate, ovo ima i Sergej Pajić, naručio sa AliExpressa, isto ovako. Možda bude jednog dana, trebamo nije VVS, dijamanti su... Znaš šta treba čovjek da uradi, brate? Da dođe do Devita, do Nućija i do tako tih koji nose kao... prave dijamante i te stvari, ali da dođe s onim detektorom, znaš onaj dijamant detektor, to ću mu dam kao predlog za neki sljedeći video, brate, kada bude snimao.
I da startuje ljude koji kao nose original zlato, original dijamante, original te neke, znaš, kao plemenite metale i to. I da i radi test, brate, da vidi da li je real ili fake. Mnogo, sad ćemo ja. Da ne zaboravim posle. E, brate, na speakerfonu si na streamu. Dobro, reći. Gledam sad ovaj tvoj video, kako se zove, koliko košta tvoj outfit 2, sa vojažem, nućem i ostalim. Dobio sam ideju, brate, što ne bi ti sljedeći put kad budeš snimao tako nešto, kupio onaj detektor, znaš ono sranje, brate, što detektuje da li je pravi dijamant, da li je pravo zlato i pravi ti plemeniti metali. I ideš tako do ljudi buraz i testiraš ih. A zato što ako bi to uradio, ako bi bilo fake, brate, navrkali bi se pevači kad bi izbacio, razumeš? A, to jest. To jest. Ja sam negdje isplati da ostanem dobar snimen, da snimim više videa. I kukiljadu, okej. Okay. Nego, brate, nego da ih ekspozam, razumeš? Dobro, to jest. Dobro, to... Malo ću fejkat jer to, nemoj da preneš. Dobro, to jest. Ali možeš realno random ljude, brate, nulici, isto kao ono tvoje što... Ali da se to ono štim, zašto random ljude da pitam koliko košta njihov outfit je malo krem čist. Pa ne za outfit, nego samo da ideš za te kajle i te stvari, kontaš. Da. Pratiš... Ok, ajde, čao. Ajmo! Oni nabijaju nešto. Šta rekao, šta gleda? LOL meč, je li to rekao ili šta gledaju, brad? Ne, Partizan igra danas. Ja mislim da to gledaju. Kakva glava, brad. Ali ok, ima smisla ovo što Čoda kaže, realno. I da ih ekspozuje, bili bi u fazonu, nema što da ubaciš u video i to je to. Drugog, pod drugom šifrom, ali eto, lepa je kombinacija, meni se sviđa i pre svega udobna je, to je najbitnije i tu uvek gledajte da se vi u tome osjećate dobro jer ćete ta najbolje da iznesete. Bomba, hvala ti, to je to, zapratite brata i na Instagramu Nući Bebo, idemo dalje. Okej, okay, bobci koji su došli od... Kunevam se, ja ove ljude da vidim na ulici, nikog ne bi prepoznao osim seksija. Čekaj, Marija mi je nešto pisala. Neću glas celički, neću da zalaža, redko... E, pa da, to. Jednom i osvojili muzičku scenu na Balkanu, možda ih znate kao Crni Cerak, možda ih znate kao Bibu, Armanija i Seksija. Kunam se, Bibu, Armanija, kada bi vidio ovako na ulici, nikad ne bi znao ko su. Isto sa, ljudi, kunam se, Korona i onaj Beethoven. Kako se zove onaj drugi, snimili su sad zajedno pesmu. Korona... Au, ne, kako se zove. Ne, nisu snimili zajedno pesmu. Rimski! Koronu i Rimsko, kada bi video na ulici, nikad ih ne bi prepoznao. Nikada! Nikad. Ja ne znam kako ti ljudi izgledaju, zašto na svakoj pojavi imaju naočare, kape. Ne, nisam ih video bez naočara, buraz. Nekako, to je mega loše, brate. Ne mogu, ne bi ga prepoznao nikad u životu, evo, da ga vidim na ulici. Vidi ovo, burazeru. Čekaj, nije gotovo intro. Nekako mi nije mi ostavio neki utisak, znaš, ono kao lik i kao faca da bi ga prepoznao na ulici. Naprimjer, Nućija mogu da prepoznam, jel ono, vidim njegov lik, nekako mi je zapamtljiva faca, ne znam kako da vam objasnim to. Buraz, jebo intro. Arbiba, Armani. Kako je, ovaj seks je najluđe, majke, pogledaj ga. Čekaj, nije gotovo intro. Buraz, jebo intro. Arbiba! Kako je lud! Mani, seksi, najjače glave! Čim, brate! Manje, 3 glave, znači ništa spec, bermude, 4 glave. 4 glave, dobro. Brate, kajš glavu, brate. A znači mi ovo kao ništa spec, a do pre ono pola godine, buraz, tih 300 je bilo sve fazon, ono za ceo mjesec fazon. Ako je bilo i toliko. I gilje dve glave, brate. Koje su ovo gilje? Dobre patikice, ja ih imam. A neke, brate, ono, krajske trčalice. Da, dobro, idemo do Bibe. Idemo, brate. Znači, majicu mi je poklonio Armani, znači priceless. Priceless, da. To je priceless. Al seksi koji stalo svaki put na svakoj interakciju s nekim.
Brate, a Bermude mi je kupila devojčica tipa H&M i burazeru, ne znam koliko su, i gilje tipa 30 somića. I to je to. Koje su ovo patike? Vapor, 30 soma ove patike. Baš ružne su mi, brate. Mogu je bolje tijen da je uz, realno. Spremni za pešanje. Spremni smo za trčanje. I to ti je to, burazi. Kačke ti je isto pravi. Koje kačke? Aha, naj. Okej, okay, idemo i posljednji eksit. Idemo, brate, majice, što je najče. Arman je rekao istu, nosimo. Bermude su, brate, mislim da su replay, tipa 10.000. Patike su, brate, 200 evra tijen. Šunjalice, šunjalice, gledaj. Limited ludilo sa žutim ludilima. Kako je ludi, evo te. Priceless. Ludi je priceless. Dark side, dark side. Let's go, baby. To je to, ljudi, za ovaj video. Hvala što ste gledali i ostali do kraja. Obavezno bacite like i subscribe. Prevladili ga. Dobar video. Da.